Šodien dienas, kā tu vidi, dienas igamos atudo nobūks. Kako si to do? Jo, super sam. Dobro, danas, kao što vidite, danas ćemo igrati hide and seek i napraviti mog unicorna da bude light. Sad neću da ga pokažem vam još, a i nema veze. Pošto imam 400 obuksa. Ništa, Teodora, šta ćemo prvo da radimo? Ne znam ti reći, tvoj video. Dobro, ajde mi prvo da idemo hide and seek, znaš, da idemo prvo hide and seek, ajde. Nećemo. Pa, teleportuj se kasnije kad... Evo, sad se teleportuj u mene, može? Može. Ajde, teleportuj se. Malo mi baguje on. Neću da te idam se sada, ne želim. Ajde, dođi, Teodora. Dođi, teki, gde si? Ne znam gde si. Tu. Okay, ćemo ti si ovdje. E, dobro, idemo tamo gde se oblače ljubimci, okej? Okej. Okej? Znači, idemo mi je po tamo gdje se obači ljubimci. Dobro, malo onako. E, dobro, ajde dođite, dobro, idemo. Inače, ona mi je family, nije stvarno, ona mi je samo drugarica, ali nema veze. Ništa, danas ćemo sa Teodorom igrati hide and seek. Spremna Teodora u ovdje skroz. Ja prvi... ti prva se skrivaš, okej? Okej, a sve da koristim unicorn da bi letela? Smiješ. Ne, ja se prvi skrivam, da. E, ali prvo ćemo da namestimo mog ovako unicorna da bude light. Spremna? To! Sad ćemo prvo da ga namestimo. Light, get it now, boom! Sada, boy, bye. Idemo, nice, sad ću da mu dam da jede, daj unicornu, ajde unicornu, yes, feed, yes, idemo, jedi unicornu, jer ćeš biti light. Jede? Da, vidi ga, pije, vidi, evo ga, you can now light your pet, idemo, pick up light, idemo, dobro, sada ću, sačekajte, znači ovo sam nešto slučajno kliknuo, znači vidite, evo je tu Teodora, ništa, idemo mi sad da igramo hide and seek, može Teodora? Može! Ajde, ja se skrivam, gde žmuriš, reci mi? Evo žmurit ću ovde. Ajde, a i zakloni ti oči i broji do jednog minuta, okej? Da brojim naglas. Da, broj naglas, okej? Ok, minut. Imam ovdje, piši mi minut. Ajde, krenut ću uskoro. Mogu da kreći kada krenem? Ok, reći ću ti kada kreneš. Ti sad ću ti reći kada kreneš. Sačekaj. Slučajno sam izašao iz ove zgrade, znaš, iz ove gdje se skrivamo, slučajno. Znači, sad ću ti reći kada kreneš, kreni ti sad da bojiš, ok? Ok, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 45... Ne tako brzo! Sad čekaj! Ovdje, to je minut! Ima ovdje! 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29... 28, 27, 25, 24, 23, 22, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 27, 26, 27, 28, 27, 28, 1, 2, 3, 2, 1, 1. Ja sam, ali neću koristiti unicorna da bi te, ako ne želiš. Da neću te koristim da letim, ako ne. Ma skobodno, sabodno, ti kako god hoćeš. Pretpostavljam da će u nekoj vodi, jel ajde kao ja gledam svude. Da, teo sam u vodi, zato što si video u klipu koji sam snimala. Ne treba da govoriš da sam u vodi, bre. Ne mi govoriš gde si, ne znam ja gde sam. A je, neće nešto da mi poleti.
ništa. Šta? Ništa, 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 nisam ti ništa rekao. Ajde, dobro to da, ajde, čekam te. Pa tražim. Dobro, dobro, traži ti mene, traži ti mene. 100% si ovdje, ovdje si bio prošli put kad smo se igrali. Da, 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 dobro, kako god ti hoćeš. A možda nisi? Ej, šta, neka ajkula, šta je? Da, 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 neka ajkula tu ima, da, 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 sigurno, da, da, da. Jao, ne, nisi valjda. Šta? A ne, ništa, mislio sam se odišao na kraj sveta, ali ne može tamo sniti. Da, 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 pa ne bi, naravno, ja išao, ne razumijem zašto bi to mislila. Znamo mi nešto, ne znam gde si. Pa ne, moguće da ne znaš gde sam, mislim, to je onako... Na šta sve imamo do toiza? Znači ovo su toizovi, toizovi. Ja sad čekam da me nađeš, kad me nađeš završit ćemo tu video i ono sve. Ja ću samo javiti tu neki Gija Vejčić kasnije i to je to. Ovdje? Šta je ovdje? Molim ti me. Šta? Ovdje, ovo što ne znam gdje. Dobro, ovo, nisi ni te, ne znaš, ne trebaš uvijek, ajde ne cikte od ovo, ne trebaš ni da znaš gdje sam. Ajde, potuj se kod mene da ti pokažemo gdje sam. Neću, hoću da te, evo, brzo ću da te nađe, ide sad da letim pa ti idem sve okolo. Dobro, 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 kako god hoćeš, okej. Čekaj, malo mi je zabagovalo, ne mogu da uzim unicorn. Kako god hoćeš, kako god hoćeš, veli mi. Znači, kako god ti hoćeš, samo onako... sačekaj, nemoj da se teleportuješ, mojite. Samo neka onako... Dobro, samo nemoj da se teleportuješ. Dobro. Okej, sad nemoj da se teleportuješ. E, eto ti ga... Ako se više ne nalaziš ovdje, onda nije fair. Ma ne, nalazim se tu, šta tebe? Sad ćeš vidjeti ti gdje se nalazim ja. Pa tako dobro, nije što, šta se radi kod tebe? Evo, ne. Ništa, samo ne... Jao, nisi vada ovdje, tako mi. A ne, ne može se uđe ovdje. Sam ja čorava, ne, ti si se preobrazio! Nisam! Evo si! Gdje? Ovo si ti, Luka, piše ti ime. Ne, piše mi, ja to nisam. Ne znam ni na koga misliš. Znam da si ovo. Nisam! Prijatelji, stvarno znam da je. Nisam! Ali piše Fafamada. Pa, a to, to je moj drug ušao, Fafamada, da. Ali to je Fafamada 1. Pa ja nisam Fafamada 1, ja sam Fafamada 2. Ne nisi, Luka, pišla se ovo... Dobro, dobro, ajde, povaja si me, ajde. Ništa, dobro. Povaja si me. Pusti vreme za obrazno, pa to sam znala. Ajde, ništa, šta ćemo sad? Sad se ti skrivaš, može? Dobro. Ajde. Sad čekaj, a moram da ti kažem, ja nisam od početka bio tamo gdje si me ti tražio. Razumeš? Ja sam bio izvan ovoga. A to nije fair.